Epa, ćao društvo. Ove godine ste u, da kažemo, totalno drugom sastavu, odnosno Anastasija je sa vama. Kako vam se ona čini? Super! U kom smislu kako mu se čini? Ko ćeš da kaže? Hoćeš ti da kažeš kakvih je bilo nekih problema ili ćeš ti da kažeš? Ja ću se praviti da nisam ovdje. Onda nećemo da pričamo. Znaš, Vaskas je i onda treba da budemo Anastasija, ne, pezi, Anastasija je stvarno jedna vredna devojka. Prepuna raznih nekih znanja koje smo i mi usvojili, bilo je nekih interesantnih priča što tokom emisije o ženskoj, mislim ljudskoj anatomiji, tako da. Da. Mnogo toga smo čuli, saznali, vidjeli od nje i ja mislim da njoj tek treba onako, još malo vremena joj treba da bi se ona otvorila i otključila na pravi način da biste i vi kao gledaoci, mislim, mogli da uživate u svim nekim onako inspirativnim pričama koje ona ima, biserima, anegdotama. Da. Ja bih se složio sa kolegom, jer sam ja čak neke riječi naučio konkretno od Anastasije, nisam prije znao čemu služe, onda kako ih ona više puta upotrebila, ja sam skontao gdje je funkcija tih riječi i otprilike šta znači, možda nisam sad najsigurniji, ali ih koristim i u svom polako candy pa mislim. Da. I iskreno moram reći još jednu stvar, da kada sam radio sa Emilom Pešić sada Vuletić, mislio sam da preko tih pitanja ne može, šta me ona pitala, ja sam mislio to ne može niko da smisli, ali Anastasija, svaka čas, da. Dobio sam neka pitanja koja... Anastasija, ko je tebe više? Evo, kao na primjer, kako se ona pozdravlja? Ovo ti je super, super ti je ova priča. Multipraš. Super ti je ova varijanta, znači nema greške ona. Razumeš, ona za sve nađe teži način. Ona jednostavno za sve nađe teži način. To je nevjerovatna jedna stvar. Zašto jednostavnije kad može teži? Tako je. Anastasija, ko tebe više idu na živce, Candy ili Panda? E, pa, jedan i drugi su mi dragi, niko mi ne ide na živce, ali Panda može više da me iznervira, on ima tu drčnost u sebi neki put. Misliš ti možeš više Pandu da iznervira? Ali ih volim što radim sa njima, jako su duhoviti momci, puno učim od njih. Pored Candy-a ću postati IT specijalista. Jer naučila je da upali izgasi računar. Čak i da kopiram link, tako da, eto. Koliko tebi prijava promjena, kada se sad upitam za druga? Pa, okej mi je, generalno volim voditeljski posao i ovaj format mi je bio izazov. Posle prvog benda sam došla u jutarnji program, iz jutarnjeg programa upitam za druga, najgledaniju emisiju na redu, tako da imponuje mi i čast mi je i nadam se da ću opravdati poverenje čelnika. Sad će svi sigurno se pitaju kako te prihvatila Ana Radulović. Odlično. Kad je žena lepa, ostvarena, pametna, ne pitao za Anu Radulović. Ona te prihvati najnormalnije. Kad su žene sujetne i skompleksirane, one te ne prihvate nikako, tako da ja sa Anom nisam imala problema, nas dve smo obe super. Tek čekamo da se pokrene. A inače, Ana je rekla da kažemo da nam nedostaje kada nas budete snimali, tako da nedostaje nam Ana. Kad se vratite sad u detinjstvo, čega se sećate onako prvih uspomena za Uskrs? Pa prvo je bio, za Uskrs, prvo je bio brak, a onda sam... I onda jaje. Da. I bolelo ga jako, to je htio da kažeš. Okay, zbog jaja ili? Ne, a Uskrs i što je praznici, to ono često pričamo i kada su emisije praznične koje snimamo, da poseban je to osjećaj, pogotovo za djete, nekako kad si ti manji, to jest mi smo ostali to mali i dalje, ali kad si mlađi, sve ti nekako... Sabrati, lepše izgleda. Koliko su oni samo neozbiljni pored tebe? Nikako vidim. Meni oni jako prijeju. Ja sam ta koja dodaje u celoj priči malo ozbiljnosti. Oni su jako duhoviti. Ne, oni su jako duhoviti. Evo, kopiraju moje forice. Vidiš da i oni usvajaju ponešto od mene. Nije to tako loše. Ali mi prije energije i nekako dopunjava. Znači, ti si njihova učiteljica zapravo? Da. Sjetio se jedna bitna stvar. Ja njihova i oni su moji učitelji. Sjetio se jedna bitna stvar, sad šal na stranu, Uskrs ili Vaskrs je u mojoj porodici stvarno bitna zato što su se moji roditelji vjenčali za Vaskrs. Moja sestra se sad udala za Vaskrs. Još ti da se udaš za Vaskrs? Još da se ja udam za Vaskrs. I to ti je tako. Ne, stvarno, ali tako su se to dešavalo. Vaskrs i jaje izgleda... Šta očekujete od što se kaže vaskršnjeg zeke da vam donese? Pa. Pan. Pamet. Samo pamet. Pamet i strpljenje.
Pa je to skupirao pamet, strpljenje. I malo zdravlja, ne mora ništa onako. Ne mora ništa. Ali to ide pamet, ja za to i ne znaš, pamet u glavu, zdravlje u glavu. Čim si pametni, ti si zdravi, sve je zdrave. Sve si, ja, sve ti je jasno. Da, to bismo poželjeli i gledalcima i čitalcima i vašeg portala i ovaj štampanog izdanja. Treba nam terapeut. Ne treba nam, samo pamet. Terapeut. Samo pamet. Dobro. Budite pametni u narednom periodu vašeg života. To je to. Hvala vam puno. Srećom, to volimo, srećne praznice, gledajte nas, čitajte, uživajte i tako.